Nećemo častiti časa, nego prelazimo na prvi savet koji glasi: sredite svoju opremu do detalja. Pre nego što počnemo da čačkamo po našem mikseti, skidamo ili dodajemo razne frekvencije, insertujemo gateove ili kompresore, trebalo bi da se zapitamo da li smo uradili sve što smo mogli da iz naših instrumenata i opreme izvučemo maksimum.